Ok, čujemo se. Ja sada ću imati malo bolji ton zato što se ne čuje kako zvrče nestegnute prigušnice na neonima kod mene u kancelariji, što nisam ni shvatao. Ja neću prikazivati ništa danas drugo do monitora, tako da nema potrebe da imamo takozvano jako svjetlo. E sad, šta je ovo moje neočekivano obraćanje vama? Dakle, nekoliko stvari novih se desilo na sajtu Energetska elektronika 2. Hajde da počnemo od kraja. Pojavio se vaš šesti domaći zadatak, evo ga, i to je to. Dakle, pozivamo se na zadatak 4 i primenite tehniku programiranja struje, dakle ovo se svodi na simboličko računanje. Dakle, ovde nema baš ništa novo da se kaže, jednostavno dobili ste prethodna rešenja u nekom zadatku, mislim da je bio 4 ili 5, samo budemo. Ne ovaj 4, nego domaći zadatak 4, to je 7. tačka. Evo ga domaći zadatak 4. Evo ga, dakle, to je ovaj konverter. Konverter je malo specifičan zato što nema discontinuous conduction mode. To je dosta zanimljivo, vidjet ćete zašto vam to pričam. I jeste, u zadatku 4 vi dobijete ove funkcije prenosa. Šta ćete da uradite? Da izračunate D-hat-od-S u funkciji čega već treba. Dakle, vi ste zadali struju kalema, kada ste zadali srednju struju kalema, izračunate D hat od S, zamenite to i dobijete potrebne funkcije prenosa. Dakle, u ovom zadatku broj 6, od vas se u suštini ne očekuje ništa posebno u ovom prvom delu. 6.2, posmatrate konverter iz zadatka 4, nadam se nema slovnih grešaka, zanemarite sve efekte koje uzrokuju parazitni elementi u kolu, dobro. Dakle, šta znači zanemariti sve efekte koje prave parazitni elementi u kolu? RL, zaboravite, V im ostaje, idealni prekidač. Ovde ne interesuje vas šta je, držite napon na izlazu, kako će tekst zadatka da kaže, na 10 V. Dakle, imate 10 V i V im. I sada, u zavisnosti od V im, kaže ovako, koji se menja između 2,5 V i 7.5 V, treba da nacrtate bifurkacioni dijagram. Prekidač se isključuje pri IL maksimalno 1 po 4 mV. Međutim, ovde nema discontinuous conduction moda. Dakle, ovde je fora u tome što discontinuous conduction moda nema i baš zato sam vam dao takav zadatak. To je za programiranje nešto jednostavnije. Malo je neočekivaniji rezultat, dakle, nećete drugačije će vam izgledati bifurkacioni dijagrami, međutim, sve će biti, čini mi se, za vas jednostavnije. Naravno, to kad se meni čini, kad nešto promenim, ispostavi se da je promjena najgora stvar koja studentima može da se desi, te reciklaža prethodnih godina minimizirana, to je teže se vrši. Reciklaža, ovde nisam čak bother da menjam brojeve, dakle sve je iz 21. ostalo, tako da sam, jer nekoliko mi ljudi već pitalo, to je neveliki broj, ne znam tačno, 2, 3, za domaće zadatke 1, 2 i 3, ja sam rekao radite iz prethodne godine, pa pošto je tako, ajde svi radite iz prethodne godine te zadatke, na usmenoj odbrani se od vas očekuje da razumete šta piše u tim rešenjima. Druga stvar koja je bila optimistički koncipirana, to je ovo ovde. Tu piše konverter i funkcije, šta je to? Nelinearna dinamika kod konvertera sa programiranjem struje. Malo je doteran sajt da ovde nema nekih pogrešnih tački zapeta ili tako nečega, dakle me i tent su ostali isti. Međutim, kada je u pitanju konverter i funkcije, glavni problem je bio što ja nisam mogao da nađem source code. Onda sam našao taj source code na nekoj mašini negde, na kraju se ispostavilo da je taj source code u Pythonu 2. Drugo, da nije baš sa svim taj source code, nego je neka verzija neke verzije. I na kraju sam digao ruke od svega toga i napisao sam novi source code. Te se s toga, taj source code nalazi ovde i ovde kaže getfunctions.py, vidjet ćete taj program, i ovde je rezultat simulacije i ovde su bifurkacioni dijagrami. To je prvi deo prikazivanja. A drugi deo prikazivanja je bifurkacioni dijagrami detaljno. Ovde je prikazan source code. Ta simulacija traje. To, mislim, traje nekoliko sati i kod mene na ultravesnoj mašini. Rezultat simulacije je prikazan ovde. E sad, hajde počnemo kraj. Taj source code se logično zove lost.py. On je jednostavniji source code. Ja sam ga u granicama koliko ja to maksimalno mogu da iskomentarišem, iskomentarisao ovde, dakle broj tačaka je 1999. Naravno, trebali da vam kažem da sam počeo sa 99 tačaka, pa smo onda dodali 999, pa onda nisam što da preterujem i onda je bilo 1999. End start je ovde 2000, da uđem u
ustaljeno stanje o čemu sam pričao, end record je 200 tačaka. I to je počelo sa mnogo skromnijim brojima. Normalizovana je struja IOTM, kako sam vam ispričao na predavanjima, na 1. Ovde ide latent lettering, dakle to je sve standardno. I sad šta imamo? Sećate se šta sam vam pričao na predavanjima. Da odredite M1 i M2 iz IOTM, J0 i D0. IOTM smo fiksirali na 1. Međutim, ja radi opšteg slučaja sam zadržao ovde IOTM. Ako hoćete da denormalizujete, možete da date neku drugu vrednost. I sad kaže ovako, šta treba da vrati program? Program vraća M1 i M2, ništa više. Kako se izračunava M1, evo je formula, kako se izračunava M2, evo je formula, case closed. Dakle, da li ste zadali M1 i M2, ili ste zadali JM, J0 i D0? Ista priča. Okay. I sad ide preslikavanje. To je ono što sam vam pričao detaljno, a to je kako se za dato M1 i M2 i za dato JM, koje je fiksirano za 1, preslikava J0, dakle početna vrednost struje Kalemana, u konačnu vrednost struje Kalemana. I sad ide prvo pitanje, pa ako je D veći od 1, nema ničega, S, ovde nisam iskomentarisao šteta, ovde vam je S sečni petak. Onda istestirate, probate da napravite S desični petak. Ako je J1 manji od 0, tad ste u discontinuous conduction modu i ovde je SDX sečni petak. Ajde, kad bih ja to komentarisao, ja bih ovde rekao ovo. Taraba, S switching pattern. E sad bi naravno to trebalo, malo ćemo da komentarišemo na srpskom, malo na engleskom, ali to, navikli ste se to. S switching pattern. Onda, ako je J1 koje ste dobili manje od 0, to neće da se desi, jer će dioda početi da lovi, pa je onda SDX switching pattern ovde, i preostali slučaj, evo ga ovde Ctrl-V, je, sad polako da volim gde treba, SD switching pattern. Dakle, to je, mislim, maksimum komentara koji ja mogu, evo ga jedan Ctrl-S, možda ću da vam update-ujem to na sajtu u jednom trenutku. Dakle, i ovo smo završili. I onda ide glavni problem. Pogledajte, to je relativno kratak glavni problem, čak mislim da ovde ima bar nema pa i pa dobre, u prikazivanju, pravda. Dakle, šta kaže glavni problem? Vrtim i od nula, šta je i od nula? Indeks je od nula i ovo je J0, dakle vrednost, dakle enumerate lean space. Dobro. Onda, da znamo gde smo, pustite taj program i sad šta uradim? Dakle, figure 1, otvorim samo sliku, to su sve detalje. I sad vrtim po D0 petlju. Kad vrtim petlju po D0, ja imam indeks tog D0, dakle i D0 vrednost. Vrednosti se nalaze u lean space od L minimalno, L maksimalno, N, to je da ne počnem u nuli i da ne završim u 1. Nego da napravim L minimalno i L maksimalno koji se definišu ovde, a to L minimalno je 1 kroz broj tačaka plus 1. Dakle, veoma jednostavno možete to da vidite, nije nikakva matematika značajna tu, da to dobro. Sačekajte samo da idemo ovako. Jeste, to je to, to je to. Samo se da ja to razvučim, da budem siguran šta vam prikazujem. I sad, kad ste to uradili, kad imate J0 i kad imate D, dakle, prvo fiksirate J0, posle fiksirate D, inicijalizujete tako što za dato J0, D0 i 1 kao JM odredite M1 i 2. Počnete simulaciju u nuli i terate kao ustaljenom stanju. Dakle, koliko ih ima N start? J1 je step od J0, J0 je jednako J1. I tako se vrtite da zaletite simulaciju. Posle toga pišete N record tačaka, to su J's, J-ovi, njih ima N record komada, za i koje se nalazi in range of n rekord, jts od i je step od j0 i j0 je jednako jts od i. To je to. Kada ste to završili, onda isplotujete te tačke po vertikali. Gde je ta vertikala? Za vrednost d0 koja je u datom trenutku, okay? U datoj petlji. I js-ove sa b zapeta. Zašto b zapeta? Da bude najmanji mogući dot. Ostalo su ukras da se dobiju sliku. I to je najjednostavniji program koji postoji. Kao što vidite, to nije neki značajan program, veoma lako se implementira. I ja sam ga implementirao. E sad, ovde je taj bifurcation detail, i zbog toga što je detail bifurcation, ja sam i radio celu presentaciju. Evo vidite šta znači tačkice. Dakle, vidite ove tačkice, to su delovi bifurkacijonog dijagrama. I kako povećavate J0, vidite da imate uvek imate prelaz u period 2 za beauty ratio koji je 0,5 i ovde završavate i dosta dugo ćete da završavate u periodu 2. To ćemo se još vratiti na to. Dakle, kao što vidite, bifurkacijom dijagram nije nešto osobito zanimljivo. Imate period 1 i imate period 2.
Ove dve tačkice ovde, ili verovatno više tačkice, su posledica neulaska u ustaljeno stanje. Dakle, tu na rubu, jako teško i sporo konvergirate ka ustaljeno stanje, trebalo bi jako puno tačkica da se ne bi videle ove dve tačkice. Jako puno stepova da bi to vanish away, da bi nestale te tačke. Ok, teram dalje. I sad to će da ide sve do neke vrednosti, mislim 0,5, kada će postati zanimljivo. Odnosno, desit će se bifurkacija višeg reda. Još uvek ništa nema zanimljivo, imate period 1 i period 2 ocjene. I ovde počinju nešto zanimljivo. Još malo, još malo, još malo, još malo, još malo, evo, bam. Šta imate? Period 4. Dakle, imate pojavu perioda 4. Pa onda imate pojavu nekih čudnih stvari koje se događaju ovde i ovde, i ovde krajnje čudne stvari. I to je sve kodirano u jednom fantastično jednostavnom modelu. I onda možete nastaviti dalje. Dakle, meni je potpuno neverovatno da onako jednostavno preslikavanje može da vam izgeneriše ovakvu sliku. Na jednostavan način. Dakle, to vam je haos, to vam je nelinearna dinamika, to su vam efekti nelinearnosti. I ovo je tipična stvar koju imate kada upadnete u subharmonijsku nestabilnost. Ovde sam hteo da nacrtam lepe dijagrame. Šta je lepo, to je pitanje, naravno, u oku posmatrača. Ja sam hteo da vidim te dijagrame ovako detaljno nacrtane i, kao što vidite, sad nagradno pitanje bez nagrade. Koliki je period N kada je D0 blisko 1? Dakle, ovo, Bog sve te zna koji not. I to je to. Dakle, ovo su detaljni bifurkacioni dijagrame. Ok. Dakle, bifurkacione dijagrame smo uradili tako što sam pokrenuo program originalnog imena LOST, zato što nisam znao kako drugačije da ga zovem, jer je to program koji izgubio. Mislim, zamena za program koji izgubio. Možete misliti koliko je logično ime i kada ću ga ja naći za godinu dana i kada ću se ja za godinu dana setiti da nije zapisao ove priče, da se program za LOST. Međutim, ima get functions, dakle get function je malo složeniji program. Dakle, ono je dobijen tako što smo onaj finalni program malo kaj editovali, tako što ćemo da imamo mapping. A to je da preslikamo, da prikažemo preslikavanje. To preslikavanje je brutalno napravljeno. Dakle, ja sam mogao da na pametan način dobijem tu sliku. Dakle, potrebno je maksimum 4 tačke da generišete vektore koje prikazuje preslikavanje. Ovde je gruba sila, može i samo 2 do 4 tačke da bi bila prikazana slika. Zavisi od slučaja, optimizujte ako znate i hoćete, to bi bio ekstra kredit problem. Ima još jedan ekstra kredit problem, ali to ću da ispričam. Čekaj, sam da zapišem, da čim ćete zaboraviti. Onda treba da stavim napomenu, da pogledam napomenu. Julia. Naime, ajde, mogu sad odmah da vam kažem. Onaj prethodni program se jako dugo izvršava. Možda bi bilo bolje da se uprogramira u programskom jeziku Julia i tada bi mnogo, mnogo brže to išlo. Može da se napravi ekstra kredit problem. Uprogramirate prethodni program u Julia i onda šta uradite? Uporadite vreme izvršavanja u jednom i drugom slučaju. Očekujem dobitak od red veličine. Extra credit problem za nekoga koji je zainteresovan. Nauči Julia programski jezik, koji je vrlo hibrid između Pythona, MATLAB-a i još niza drugih programskih jezika i malo mu to prođe kroz ruke da probate. Dakle, što uradite? Mfunk, to je broj funkcijskih tačaka. Dakle, to je 1001 tačka, broj tačaka za prikazivanje funkcije. Ok, broj do toga. Prvo, imam preslikanu vrednost, ona je prazna, dakle, prazna vrednost. JK0 od 0 do JM u broju tom tačaka uzmem i radim na sporednim tačaka. I sada brutalno iskopiram jednu drugu i na taj način dobijem JK0 i JK1. Recimo, da mi sad pitate, ja bih ovdje stavio jednu blanku i ovdje bih stavio Ctrl S. Dakle, ja vraćam tupl JK0 i JK1, dakle vraćam dva array objekta, ta dva array objekta vam prikazuju preslikavanje. Naravno, možete to mnogo efikasnije da uradite, međutim, ovde uopšte nije bila poenta u numeričkoj efikasnosti, ovde mi je bilo interesantno da što je moguće jednostavnije dobije rezultat i što je moguće pre. Jer nije ideja da vas ja maltretiram sa programerskim trikovima i jednostavnijim modelom, nego je ideja da se bavimo suštinom, odnosno da razumete šta se događa u kolu kada imate subharmonijsku nestabilnost. Ovo je glavni program. Te glavni program je isti maltene kao i u prethodnom slučaju, samo što imate dve slike koje se plotaju. Figure 2 je pojma nemam šta i postoji figure 1. Verovatno je figure 2 bifurkacija, jeste, figure 2 je bifurkacija, a figure 1 je slika close 1, dakle jeste, to je slika koja vam prikazuje one tačke koje na bifurkacijnom dijagramu se vidi.
Dakle, vidite šta je. For J in range of N start, vi uzmete i vrtite petlju. Dakle, J1 je step od J0, J0 je jednako J1. I tako se vrtite. I onda poslije kažete J's su empty of, ne, of N record, koliko im beležite. I sad kažete ovako, za I koji se nalazi u range of N record, izvršite preslikavanje. Ali to što ste preslikali, na figure 1 udarite tu tačku. Dakle, vi plotnete J0 i plotnete JS od I, tu novo dobijenu tačku, i to kao crvenu tačku. I onda J0 je jednako JS od I i vrtite se u petlju. Dakle, ovo je jedini dodatak. Taj dodatak sejmete za svaku vrednost duty ratio koju vrtite. Prema tome, tu će biti mnogo više slika nego što ima biti kad se nije bilo. I to je to. Dakle, ovo su ta dva programa. Vaša poslednja tačka šestog domaćeg zadatka jeste da ove programe malo prilagodite, uz razumevanje. Dakle, ne bi trebalo da bude big deal, ali sad vidjet ćemo kako ćete da se snađete. Mislim da su to vrlo jednostavni programi, da tu ništa nema tamo. Jer poenta da vama silni prostor u programu zauzme figure 1, x limit, x tx, y limit, y tx, dakle da nacifrate slike, to vam zauzme toga parče programa. Ok, malko sam dokumentarisao program dok sam ga vam tumačio. I šta imate? Metrics, odnosno ovdje. One su sad dobijene malo drugačije nego u prethodnom slučaju, dakle malo izgledaju drugačije. I evo, ja sad uzmem ovde i pomeram duty ratio za fiksirano J0. Dakle, fiksiran J0 je fiksiran duty ratio. I to je duty ratio, dok mi dostigne 0.5, ne dobit će se ništa pametno. Gde si duty ratio 0.5? Dakle, 0.5 je prvi kad počinje period doubling, dakle 0.48 sve mirno. 0.5, e tu smo već ono na granici, on je zaoscilovao numerička greška i to je to. I kao što vidite, imate period 2. Pa opet imate period 2. Period 2. I to će tako da traje, prilično dosadno, period 1, period 2, period 1, period 2, sve dok vam 0.J0 ne dođe na 0.5. Ja bar mislim da je tako. Hajde da vidimo. Dakle, ove crvene tačke su one tačke koje su zapravo prikazane na bitvu kad su nabijene. To je to. Dakle, to su one stvarne vrednosti kojima se događaju. I vidite ovaj period 2 gde se smenjuju dve tačke, leva tačka i desna tačka. E da, ne rekao to, evo ga ovde. Dakle, ovo su mogući, dakle, ovo što imate, to je SD pattern. Dakle, vama imate opadajuća linearna funkcija. Ovde imate SDX. Još malo. E, ovde imate samo S. S pattern, SD pattern, SDX pattern. Dakle, to je onaj najsloženiji slučaj. Naravno, u najsloženijem krilu možete da prikažete se 1, 2, 3, 4 tačke. Sve ostale manji broj tačka za tebe. Ja sam koristio 1001 tačku to da prikažem, ali nije poenta bilo u tome. Može to da se pojednostavi, ko voli da optimizuje program, neka optimizuje program, neka razmisli o problemu. Teramo dalje. Dok se ne desi nešto interesantno. Dakle, ovde se ne događa ništa interesantno i vi biste kao dobar inženjer zaključili da je večito ili period doubling ili period 1. Dakle, period 1, pa onda period doubling. Ok? Period 1, period doubling, period 1, period doubling, period 1, period 1, šta je ovo? Period 4. 1, 2, 3, 4. I evo vidite kako se na preslikavanju zapravo vidi šta se događa kod vas. Dakle, četiri tačke se međusobno smenjuju. I one se preslikavaju kroz ovo preslikavanje i one su ono u čemu će da vas se ustali konvert. Onda imate period 3 koji implies chaos, to nisam sigurno da je to za kontinualne sisteme, možda se direktno prenese na diskretne. Dakle, evo ga teramo dalje, e, ovde već imate nešto što je vrlo naliko na haotično, pogledajte ovo. Dakle, ovde vam se grupišu tačke, ali ne čini se da je ovo nešto lako periodično. Opet, nešto haotično, naliko haotično i tako dalje. Dakle, ovo su prikazane funkcije preslikavanja i gde vam se tačke nagomilavaju. Evo ga, teramo dalje i ovako možete da izvrtite. Naravno, u odnosu na ono što je ranije bilo na sajtu, ovo je mnogo ambicioznije napravljeno zato što je, ali kad sam uzeo da radim, onda sam ga napravio kako treba i to je to, a posledica je toga što sam izgubio source code. A i u tom slučaju bi bio u Pythonu 2, pa bi trebalo da prevodim, dakle, tamo. Pogledajte, ovo je baš lični haos. I pogledajte kako se širi dole, pa se onda smije. Na period 1, 2, 3, 4, 5. Verovatno. Pa onda idemo dalje. I ovde isto ključe. E, to je to. E sad, za ovo,
biste dobili bifurkacione dijagrame koji se zovu ovako, bifurcations. I evo ga prvi, za vrednost J0 koji je 0,02, dakle 50 ima takvi dijagram. I kao što vidite, to su period 1, period 2 koji se smenjuju. I onda odjedno, kada vam J0 preskoči 0,5, 0,48, period 1, period 2. Dakle, za duty ratio koji je ispod 0,5, stabilan period 1 ciklus, onda posle toga imate period 2. Ok, onda odjedno, period 4, pa onda nešto komplikovano, pa nešto komplikovano, pa nešto komplikovano i tako dalje. E, ovi dijagrami meni nisu bili dovoljno lepi, odnosno oni su bili sa nedovoljno detalja i zbog toga sam napravio ono što sam vam pokazao na početku. A to su bifurcations detail. Ja sam vam okačio i rezultate, dakle ove bifurcations detail i, one, i programe i rezultate. Zašto? Da ne morate na vašim mašinama da izvršavate programe zato što znaju da budu zahtevni. Kažem, kod mene baš na najjačoj mašini je to pušteno i trajalo, ne može da se kaže. Kaže, što bi bio da se ovo uradi u Pythonu i to bi moglo da bude ekstra kredit problem. I to je ono što sam hteo da vam kažem ovde. Dakle, dopunjen je sajt predmeta, okačeno je mi šesti domaći zadatak, tu ćemo da stanemo i ovim smo završili ispitni deo kursa. Dakle, ono što je nužno na ispitu, to je pokriveno sada. Dakle, vi možete sada, od trenutka te jednog do sada, imate sve što vam je potrebno da biste položili ispit već na sajtu. Ostatak će da budu advanced topics koji će da budu snimani kad bude zgodno i kada se iskonsultujem šta bi bili potencijalno interesantni advanced topics, no da ja imam neke vizije oko toga i to ne morate da se sekirate, nije na ispitu. Eto. To je taj deo. Za ovu generaciju još uvek nemamo laboratorijske vežbe u izvođenju, za sledeću će, nadam se, biti, nećemo dobiti neku novu šupu, koronu i šta neće. To je to. Šta kaže snimanje? 22 minuta, dakle nisam preterao, to je bilo to, odjavljam predmet ovim, ja fundamentalno više ništa neću menjati na sajtu. Sredstvo vam bilo.